Tomer Andriću. Nama, dame i gospodo, draga gošća, dolazi iz Češke, iz glavnog grada Češke Republike, Praga. Kad je Zvezda izvukla Spartu, ja sam je odmah pozvao, rekao sam, ja moju Janu moram da vodim da gleda Zvezdu. Jelena je rekla, nema problema, dođi. Jelena Ćirić, dame i gospodo. Jelena Ćirić. Dobroveče Krčedinci, dobroveče porodici Jakšić, dobroveče Evropo, dobroveče svete u Krčedinu. Ja sam ovde već 7. godinu za redom i svake godine sam imala potpuno pokriće, a to je podržano i vašim osmesima i aplauzima i pogledima, da se zaista od srca, iz duše zahvalim porodici Jakšić za sve što čini za kulturu, ne samo ovog kraja, nego čitave Srbije i svih nas koji smo van Srbije, a odavde potičemo. Tako da još jednom za ovu desetogodišnicu molim vas jak, jak aplauz i zahvalnost porodici Jakšić. E sad, ja sam htjela da vam pročitam jednu pesmu o svom ljubavniku. Ali ne mogu iz dva razloga. Prvi je što mi tu čovjek i gleda me u fazonu, razgovarat ćemo ako dođemo kući. A drugi je što je to pesma o Beogradu, pa i nije nešto, Beograd je moj ljubavnik. A treći, najvažniji razlog, je što sam shvatila da sam ja u stvari žena koja nije za ljubavnik. Dobro zvučio, da? Da. A to ti niko ne veruje. Ajde, ajde. Cigar? Uvolu vas? Pa će ta pesma biti zapravo o tome, a sva ova scenografija, koreografija je zbog toga što je pesma na dijalektu, za promenu već 5 godina čitam pesme na dijalektu koje pišem i zove se Sedi di si. I sad ovo bi prave pesnikinje trebalo da znaju iz glave, ali sve seoske domaćice danas vrlo napredno koriste, vrlo naprednu tehnologiju i mobilne telefone. Nije mi to pre dolazilo u glavu. Ali otičke se nešto mislim, nisam ti ja žena za švalera. Ja bi ga zavolela. Jel drugšen u meni? Jel totalno ništa? A znaš me. A to bi bio propas, duševni. Mleko iz kovu može slučajno i da prospeš, će pomuzeš ujutro opet ako si naranio stoku. A ljubav, ne može ljubav da prosipaš. Ona se ni na jedno ime ne muze, a igre od. I nemog se rasplinjavam ovako matora, nisam vreme, ona otiče. A niste osjećanja, ona bolu. A muške, znaš kakvi su? Uzme ako mu daš ki dete sa zvečku i stara želju, pa zgužva i batalik i učeranje novine. Na mlado kuće rane zaceljuju kako hoćeš. A matoro, matoro ima se lizuje posle cigansku godinu, džabe, će zjapu u živci. A nemam ni živci. Pravo da ti kažem. Uj da cinculira se ono, sad moš, sad ne moš, čekaj me vam, nemo da prolaziš u nam, neki će ne iđe, neki će nas vidit će, pukne bruka u selo, narod, e znaš kak je? Dočekao bi kina vile. I posete neoprašeni tri morave. A dušmani ne da zaborave. Nisam ti ja za šalera, sedi, ženo, di si, jer ni za di si neki put nisi, teško bi me neku ovako i trpeo. Nema dvojica teb na ova svijetu. Nego, šta će večeraš? Jelena Ćirić. Jelena Ćirić. Dobitnica Njake Pičevenske za prvu godinu. Jelena, naša drugarica, dobro.